snimam. Neka priča za slikanje, a ovaj ga snimam. Ima čovjek sam sebe budu izgledati. Budemo nema. Lev ko Greg. Moon face, Inko. Ovako sviraju bubnjari na samrti. Sve. Ajde. Sve. Ajde, ajde. Snimaš? Da, da. Da, da. A ne, snima ono drugo sviraju. Tara, nemoj to sviraju. Sviraju uvod. Taj sad ono ponaški.